Ja mislim da je potpuno jasno da Aleksandar Vučić i režim u Srbiji u stvari pokušavaju da kupe međunarodnu podršku tako što nacionalne resurse, firme, kompanije i lukrativne ugovore daju svuda po Evropi u zamenu za foto-op, dakle za mogućnost da ih neko fotografiše i da on može na taj način da ostane što duže na vlasti. Ja mislim da je to tragično i mislim da je to veoma loše za Srbiju, ali loše i za ceo region, zato što to lutanje i ta potraga za patronom u Evropi je jako štetna i jako loša i suštinski on u tim trenucima zna da nema nikakvu obavezu da u Srbiji imamo normalne, slobodne, demokratske izbore, da imamo demokratiju, da imamo slobodne institucije, pravosuđe i tako dalje. Mi smo ovde u Bundestagu iskoristili tu priliku da ukažemo na to licemerje jednog dela zvaničnika koji dolaze u Beograd i koji u suštini vide da Vučić prodaje sopstvenu zemlju i njene resurse u zamenu za neku medijsku sliku i podršku koja je lažna i koja ne odgovara istini i to danas svi u Evropi znaju. Dakle, svi u Evropi znaju sve nedostatke i sve zloupotrebe koje su se desile na našim izborima i svi u Evropi znaju da je to čovek koji je krenuo u pravcu suprotno evropskim integracijama i u pravcu izolacije Srbije i u toj situaciji njemu će biti sve teže da sakrije nepočinstva koje čini građanima Srbije. Mi nismo došli u Bundestag da govorimo o tome šta je sve loše u Srbiji, šta loše radi režim, pošto to oni sve znaju. Mi smo ovde došli da objasnimo jednu, po meni, možda stratešku stvar. A to je da nema napretka ka Evropskoj uniji i normalizaciji, jednom normalnom, stabilnom životu, bez konflikta, ratova i ekonomskog propadanja, bez evropskih integracija celog regiona. Nema integracije celog regiona bez integracije Srbije. Dakle, u tom smislu Srbija mora da razume da mi u ovom trenutku imamo vlast koja ne želi da sprovede neke osnovne prava i osnovne standarde za sopstvene građane. I u tom smislu neće postojati nikakav poseban kolosek za nas. Znači, Srbija u takvoj situaciji ne može da promoviše ni ekonomsku stabilnost, ne može da očuva svoje investicije, i naročito iz Nemačke. Nemačka je najveći investitor u Srbiji, država koja zapošljava preko 80.000 građana Srbije. I u tom smislu se vidi vrlo jasno da je to zemlja od koje zavisi naša ekonomska stabilnost i budućnost. I prosto ako se nastavi sa politikom duplih standarda i ako se nastavi sa time da neko misli da kupujući određenu fabriku može da kupi, kako da kažem, ubrzan put Srbije u Evropsku uniju, to se prosto neće desiti. Mi moramo kao zemlja kandidat zbog sopstvenih građana, ne zbog Evropske unije, da budemo zemlja koja je stabilna, koja je demokratska, koja ima slobodne institucije i u kojoj se svaki čovek osjeća sigurno. To sada u Srbiji, nažalost, nije slučaj i mi živimo u zemlji koja zbog ovako nejasne spoljne politike, zbog avanturističke politike, zbog ponašanja poput pijanog milionera od strane naših vlasti i zbog povezanosti s organizovanim kriminalom ljudi iz vrha vlasti Srpske napredne stranke, Srbija suštinski drži čitav region u blatu prošlosti. Mi to moramo zaustaviti i to ćemo uraditi sami. Dakle, nije niko nama u Srbiji niti treba da pomaže sa strane, niti će neko drugi da nam donese slobodu. Nama je samo važno da ljudi znaju istinu i da ljudi znaju sa kim razgovaraju i da ljudi znaju šta je politika ove vlasti Srpske napredne stranke, a to je politika propadanja, to je politika nasilja i to je politika izolacije. Dakle, očekujemo podršku za unapređenje izbornog procesa u Srbiji. Srbija se nalazi u velikoj krizi posle izborne krađe i zaista je postalo očigledno celom svetu koliko je u kojoj meri su prekrajena izborna volja građana, što je posebno bilo važno kada je usvojena rezolucija Evropskog parlamenta, ali mi zaista osjećamo podršku Bundestaga, ne samo vladajuće koalicije u tome da se nešto mora promeniti kako ne bismo imali zaista ovako veliku krađu u izbornom procesu u Srbiji. Za nas je važno da naše kolege iz Bundestaga razumeju da namera vlade, odnosno ono kako predstavljaju rad na ODIHR preporukama je zaista lažan, da ne postoji namera, ne postoji politička volja da se utiče ni na pritiske na birače, ni na kupovinu glasova, ni na ono što se dešavalo sa funkcionerskom kampanjom i naravno jedan od najvećih problema je situacija u medijima, nema zapravo prave volje da se bilo šta na tome radi i ostaje najveći problem prethodnih izbora, a to je manipulacija sa biračkim spiskom.
Sve smo to izložili danas na odboru za evropske poslove. O tome smo pričali mnogo puta do sada i ja zaista mislim da ono što možemo da kažemo da je dobra vest odavde jeste da građani Srbije imaju podršku ne samo Nemačke, već i naših kolega u Evropskom parlamentu u tome da se izborimo sa ovim problemima. Da li je bilo riječi i o tome kako bi to moglo utjecati? Spomenuli ste tu migraciju birača, vjerojatno se odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Da li je možda bilo spominjeno i predstojeći izbori u Hrvatskoj, da li bi to moglo imati nekakve implikacije? Ne, nismo govorili o tome konkretno, ali znate, migracija birača nije samo, dakle, možda najšokantnija činjenica je da ljudi dolaze iz druge države da glasaju na lokalnim izborima u Beogradu i drugim gradovima, ali je najveća migracija zapravo došla interno iz drugih gradova u Beograd i zbog toga smo mi naravno zabrinuti kakav će onda ovaj proces, kako će proces izgledati sada. Za nas je važno da pošaljemo odavde jednu poruku, jedan, ne bih rekao apel, jer zaista je više zahtev, moramo zahtevati demokratske principe, a to je da se nađe način da vlast ispuni zahteve opozicije koji su zaista minimalni. Ako je potrebno da i iz Berlina dođe takav jedan zahtev, neka se to desi. Evo ja apelujem, zahtevam, molim, činim sve što možemo da se unapredi ovaj izborni proces kako bi napravili barem jedan korak ka nekoj poštenim izborima i nadam se da će vlast odgovoriti pozitivno na to, da ćemo imati spajanje lokalnih i beogradskih izbora, da ćemo imati rešavanje pitanja biračkog spiska i unapređenje rada medija. Ovo su tri ključna zahteva opozicije i ja ih i odavde ponavljam, a moje kolege će ih danas ponoviti u parlamentu u Srbiji. Dakle, mi želimo da se napravi korak ka slobodnim izborima, da bi ljudi zaista mogli da kažu da njihov glas ide onome za koga su glasali. Što je njemačke parlamentarce najviše za? Pa svakako kakvo je trenutno stanje po pitanju odluke opozicije o eventualnom učešću ili neučešću na predstojećim beogradskim izborima, kao i to dokle se stiglo sa primjenom preporuka ODIHR-ove emisije u Srbiji. Kada je reč o primjeni preporuka, nije napravljen značajniji pomak, dakle tek su započeti razgovori. Ono što je činjenica na koju smo morali da ukažemo jeste da je naša koalicija Srbije protiv nasilja zajedno sa drugim opozicionim činiocima prva inicirala početak pregovora između vlasti i opozicije, što samo pokazuje da mi zaista imamo želju da do unapređenja izbornog procesa u Srbiji dođe, da mi tražimo rešenje za duboku političku krizu u kojoj se Srbija nalazi i da su netačne tvrdnje da opozicija u Srbiji samo traži alibi da ne bi učestvovala na izborima. Upravo suprotno, mi tražimo sve moguće načine kako bi se omogućio i ole fair i slobodan izborni proces, kako bi se zaista oslikala izborna volja Beograđana, a ona je u decembru pokazala da Beograd želi drugačiju vlast, da Beograd ne želi Srpsku naprednu stranku i da građani Beograda zaslužuju nešto drugo. Mi se trudimo i mi ćemo raditi na domaćem i na međunarodnom planu da dobijemo podršku za elementarne zahteve koje smo na tim razgovarima izneli, kako bi smo u Srbiji konačno nakon 12 godina imali i ole fair i slobodne izbore. Što konkretno očekujete? Kad je reč o Bundestagu, kad je reč o generalno držanju Nemačke u ovom procesu, mi zaista moramo da istaknemo da smo zadovoljni i zahvalni Bundestagu na svoj pomoći koju su do sada pružili u procesu demokratizacije Srbije. Smatramo da oni predstavljaju jedan dobar primer evropske zemlje i nadamo se da će i druge zemlje članice Evropske unije slediti taj primer. Pitanje izbora u Srbiji, pitanje izbornih manipulacija koje su se desile u Srbiji nije samo interno unutrašnje pitanje Srbije. To je pitanje koje je od ključnog značaja i za ceo region, to je pitanje koje je značaja za regionalnu stabilnost i to je na kraju krajeva evropsko pitanje, jer Srbija je zemlja koja je kandidat za članstvo Evropskoj uniji. Veštačke migracije birača kojim je vlast manipulisala, to fiktivno prijavljivanje prebivališta i njihovo slanje iz onih opština u kojima nije bilo izbora u grad Beograd i u druge opštine u kojima se održavaju izbori, predstavlja jedan veoma opasan mehanizam koji vrlo lako može da se prelije i preko granica Srbije, izvan granice Srbije, u Bosni i Hercegovini, u Severnu Makedoniju, u Crnu Goru i da na taj način tim mehanizmom vlast u Srbiji utiče na izbor vlasti i vlada u regionu. To bi bila potencijalna bomba koja bi mogla da nanese ogromnu štetu celom regionu i zbog toga je ovo pitanje koje ne bi smelo da bude zanemareno ni na jednoj adresi u Evropskoj uniji.